Izvolite, kartice su ispred vas, tako da izvucite da vidim šta će vam pasti. Aha, izvucite, vi ste mladi, novi. Da imaju prednost. Aj polako, lagano, ništa nije sram. Evo, ja ću prvi ovaj. Ajde. Istina. Istina? Dobro, Slađe, izvoli. Aha. Istina. Vi ste jako neki onako iskreni ljudi. Kako Istina zračiš, je, tako druže. privlačiš. Sve sam se nadala da će vam pasti izazov, jer sam već u glavi smislila, ali Bože moj. Samo da ne igramo kolo, da se ne prevrćem. Sklekovi da nisu slučajno. Nećemo. I znaš što sam terala Šarana? Nijedan zadatak nije mogu da uradi kad mi je bio u emisiji. Kupu meni. Nijedan. Pa Šta nije nijedan mogu da uradi? Zato što je... Nakrivo, zato što je nakrivo. Šta treba sad da radimo? Aha. Nabroj mi 3 stvari koje nikad ne bi uradio u karijeri. Koji nikad ne bi uradio Da. u karijeri. Šta, mogu Da li ih postoji neko sa kime nikada ne bi, na primjer, snimio duet? Ni po koju cenu? Da li postoji bilo šta što nikada ne bi u karijeri uradio? A to su, šta znam, onako, ja gledat ću sa neke... Pazi šta ćeš odgovoriti. A ne, ovo mi djeluje nešto kao i lagano, znaš, ne bi nikada Ja to mogu jednom odgovoru da kažem, a da stane više, jel? Ajde, sve ono može što ne želim sebi, ne želim, jel? Ni drugom, jel tako? Ne bi nikada nekome nešto loše uradio, jel? Ne bi nikada zarad svoje karijere nekome zlo neko nanio. Na što nikad ne bi pristao? Čak i da je velika suma novca u pitanju. Pa ne znam, reality... Sad sam htjela da ti pripomognem. Ja sam htjela da ti pomognem u stvari. Da mi kažeš reality, da ti kažem, da. Ne bi nikada ušao ni u jedan reality. Ne bi. Ne bi u reality, onda šta još? Da li bi snimio, ne znam, duet sa nekom ženskom pevačicom? Starletom. Ne. Kako meni Slađa pomogu u svemu što ja želim da upakujem. To je prosto neverovatno. Želim je kao gostujućeg voditelja, udam kilu. Da pripomaže malo, jel da? Pa na drugo ovo pitanje treba da odgovorim. Da li bi nekad snimio neku pesmu sa nekom nepevačicom? Ma ne. Ne treba da miješamo. Nikad bi bila hit u najavi, ne znam. Ja sam prije svega za kvalitet. Dobro. Ne pristaješ na manje od toga i to je to. Jer danas čovjek ne može da bude zaista pametan u ovom vremenu što može svašta da se izdešava. Vremena se mijenjaju, stilovi, žanrovi, pojavljuju se nova imena, muzika se dosta promijenila, evo od godine 2004. pa do sad, 2021. je zaista velika promjena. Pojavljuju se razna imena i sve respektujem, sve poštujem, ali ono što biram za sebe i svoju karijeru nikako mi se ne poklapa sa tim. A sa nekim reperom ili MC-em? Ko zna? To nije isključeno. Ko zna? Dobro. Mora da se desi zaista dobra pjesma, da se to iskoristi maksimalno, da ne bude samo neka nabrajalica. Ali reality ni po koju cijenu, znači tačka. Slađa, istina. Šta ljudi ne znaju o tebi, a volela bi da znaju? Pa mislim da sam ja kroz celu ovu svoju, da kažem, nešto ne volim reč karijera, ali je prosto neminovno. Mislim da sam sve ispričala. Ja sam neko ko, pogotovo te neke loše trenutke, ne čuvam ih za sebe, nema šta tu da se krije, nije to ništa ni sramno, ni ružno. Delila sam i dobro i loše sa ljudima koji me vole, a ima ih puno. Zato što sa svakom svojom pričom ili nekome izmamim osmeh na lice, ulepšam mu dan ili pak mu možda dam neki skriveni savjet ili neku vrstu pomoći. Ali u principu mislim da ne postoji ništa što ljudi do kojih mi je stalo, svi ovi koji nas sada slušaju i gledaju, svi oni koji dolaze na naše nastupe, da sam možda nešto žela da im kažem, a da nisam rekla. Ne postoji? Pa ne. Mislim da sam dala sebe svojoj publici, da kažem, skroz. A ovako neka sitnica, ne znam, da nikada nisi, ne znam, pila Red Bull, recimo? Pa nema.
pijem, pušim. Ne, nisam ništa to radila. Ono što je neki moj najveći životni strah, mislim da većina to zna, je ta voda od koje zaista imam ozbiljnu fobiju. Da, ispala si iz čamca kad si bila mala, da, tako? jesam i čak se više i ne kupam od tada. Stvarno? Malo se samo. Malo samo. Plakneš. Samo se malo plaknem. Eto, ako se nečega setim, ja ću čak možda i da te zovem direktno u neku sledeću emisiju da ti javim. Kad odeš na more, jel ulaziš malo više u vodu? Da, ali sve što prelazi nešto tu negde ovako, osjećam da mi srce već ovde nekada... Imaš neku dozu traume, znači iz detinjstva. Imam. I žao mi je možda što me to sputava za sutra neko igrariju sa svojom ćerkom, ali zato sam se udala za čoveka koji zna da pliva. Rešila problem, da. Nisam neki... Koliko si godina imala tada kad si... Nešto sam bila baš mala, baš mala. Možda sam bila kao Mila. Ili možda malko veće, da. I to mi je nešto što je... Ti si iz čamca upala Da, ispala mi je lutka, krenula sam da je dohvatim i upala sam u Savu. Da, sa tatom sam bila. I pobegla mi je sad misao, možeš slobodno da pređeš na nešto sledeće. Zvucite po još jednu karticu. Opet? Pa šta ti je, čovječ? Bože moj, ovo je ceo segment. Ajde, evo sad ću ja prvo, hoćeš, ajde. Ajde. Ona dok ne istraši sve ove kartice. Istina. Da. Sad će kaže, nisam spremila pitanje za istinu. Istraži tvoj najveći blam, Slađana. To ljudi vole da čuju svaki put. Vole, ali... Sad se ni ne blamiraš, ajde molim te, pa svi se blamiramo. Pa svi se blamiramo. Pa imala sam jedan fini pad, onako, ljudski. Mislim da je u Negotinu davno, pre sigurno nekih 12-13 godina, bila neka dodela nagrada. Čini mi se da je bio Negotin u pitanju. Dobro. Još je Allegro Band bio. Krenula sam sa bine, sišla sam, pokupila sam tu svoju neku plaketu i neke šaronove palice sam nosila. Što sam nosila, ne znam ni ja. Verovatno njega mrzelo ili je zaboravio. I zapela mi je štikla mislim, šaht ili nešto tako. Tu sam se nešto fino bila skrljala. I imam trenutke da mi, na primjer, suprug rođeni u ogromnoj sali Sava centra stane na haljinu pre nego što krenem. Adil me prozove i kaže, a sada moja velika, najveća, čuvena prijateljica, on lepo sve, ljudi aplaudiraju, ja imam nešto, vuče se po zemlji i jadna sam krenula, on kao dao mi ruku, kao da prođem i normalno stao je na kraj. Bilo je samo ono, znaš kad zategne, samo kad se ovako uradi. Tako da, ali ništa nešto specijalno. Dejane, jel se sećaš mog nekog blama? A, vidiš? Pokušava da se seti da mi pripomogne. Ali mislim da mi na estradi, pogotovo kad su tako neki koncerti, kad se nešto snima, radi jedan na jedan, uvek ima nešto što je tako... Što ostane, da. Što je tako zanimljivo. Ali, ne, znaš šta bi Šaran sad rekao? Kaki njoj blamovi? Ona je dosadna žena, dođe na vreme na svirku, neće ništa da popije, kad se završi on odmah ide kući. Zato se zove Strina. Pa da, jeste, boga mi. Da, moguće. Emire, pao ti je izazov. Samo nek nisu sklekovi. Deki, ajmo malo vertiricu muzičku, pa da dođe neko da nam pripomogne u tom izazovu. Može? Joj, majko, šta ti je spremila? Hvala što ste bile. Moramo da ti aplaudiramo.
Bravo. Divan. Hvala, Mr. Bine. On je došao kod nas u goste, direktno iz Velike Britanije, Mila pošto je bi se čuo da Mila oduševila. voli. Da. Mila bi se oduševila i Slikat ćemo se posle ako sa sad njim. gleda, da, ja mislim da se obradovala. Sad vjerojatno pita gde mu je pizza, pošto je to omiljena, jedna od omiljenih onih epizoda. Kada Mr. Bean otvara picu koju je poručio, umjesto da bude ovolika, oni su mu doneli neku malenu i on kaže what? I tako je i zavolala picu i eto, sad mama pravi picu. U stvari tata. U stvari mama i tata. Mr. Bean je doneo neke zadatke za vas, to jest Dobro. izazove. Na njima pišu reči Dobro. i vi meni morate Što otpevati... sam ja se izazivam? Ja sam odgovorila fino, bila žena A poštena. moraš biti parlamentarna, razumeš? Ajde, daj Hoću zbog podršku njega, svom zbog kolegi. tebe, inače ne bi. Ali ajde. A šta treba da radimo? Duša očene. Nikad više neću zvati. A šta treba da Hoću radimo? uvek. Da otpevate pesmu koja sadrži tu reč. Aha, dobro. Znači mikrofon gde vam je? Pa sad ćeš da vidiš šta ćemo da Ajde. otpevamo. Emire, mislim da je mikrofon tu negde u šteku kod tebe. Ko će prvi? Sad ćeš da vidiš. Ajde, iznenadi Prvi me. ćemo zajedno. moguće? Prvi ćete zajedno? Da. Ajde. Da iskoristimo šta smo se nas Jel dvoje... moguće da se potrefilo? Pa šta smo se nas A dvoje nisam spremali. znala, samo da... Pa šta ima kažem ti da je znaš? dobro. Šta ima ti da znaš? Tako. Da sam pio sam, sve sam rijeke popio, prešlo mi u naviku, otkad sam bez tebe ostao, otkad sam bez tebe ostao. Da sam krala sam, sve sam zvezde pokrala, prešlo mi u naviku, otkad sam bez tebe ostala, otkad sam bez tebe ostala. Ko na grani jabuka, u mom telu zli, jedan život, jedna mladost, svet bez ljubavi. Ko na grani jabuka, u mom telu zli, jedan život, jedna mladost, svet bez ljubavi. Jedan život, jedna mladost, svet bez ljubavi. Pa Šta bravo. si ti mislila? Ajde sad ti Kako ste malo. maestralno ovaj Ajde ti zadatak malo. odradili. Sledeća reč, šta kaže, Emire? Joj, kuku meni. Pa Šta ti je zapalo? Sunce mu zapalo. Sunce Livada. i livada. Da. Ajde. Mogao ti bi da prvo se- pada na Mogao pamet? bi da se mijenjam sa Slađom za ovu svadbu. Evo ti. Evo. Hoće ti livadu? Aj, ili? u što Jo, si kakve mi malverzacije, kakve Nije problem, mogu ja, malverzacije. ova mi je. Pa, evo te. Ajde sve, dogovorit ćemo se. Dogovorit ćemo se. Svadbu, ja glasam za svadbu. Ajde. Da. Ajde, ja ću biti ovdje taj, kako se zove, onaj pomagač neki. Bila si ti meni kao sluškinja, ni lutala, ni kurvala. Palila mi vatru kada zima je i postelju mi čuvala. Palila mi vatru kada zima je i postelju mi čuvala. Lej, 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 lej. Sanjao sam kako svadbu spremam, goste imam, samo dragu nemam. Zašto tvoja mladost kao ruža vene, što si se butalo propila zbog mene? Bravo! Bravo. Njih dvoje su se ponovo nešto zamenili, ali nema veze. Tako Pa da to mora tako. Tako da je livada otišla kod Slađe. Livada je otišla kod mene, a neće biti livada sanjiva se budi, nego deki šta? Kad bi znao kako čeznem, dok te čekam tu bez nade, da mi dođeš sa osmehom kroz šljivike i livade.
nade, da mi dođeš sa osmehom kroz šljivike i livade. Bravo, deki! Bravo. On nije bila za tebe pesma. Bravo. Da se Pa razume. dobro smo ovo ukomponovali. Sljedeće. I tako? Sad sam ja na redu. Ostalo dobro. Ajde. Da. Sunce. Ostalo još sunce. Sunce. Trezan shvatih iz prve da sve su sem tebe bile kurve kojih sam se stideo. A ni ja nisam svetac, već običan slijepac što kraj oba oka nije video da si ti, da samo si ti sunce ljubavi. Bravo. Pokušala sam da pevam drugi glas, ali mi nije išlo. Možda sutra budem bolja. Evo ovako, imate još 2 izazova, pa gledamo spot za pesmu Rocker u duši. Kako bre 2 izazova? Može ovako. Pa Još izazova, nismo više kartica Joj, birali. treba nešto da... Jao. Evo ovako. To, ajde. Ovo će nam Emir. Emire, Slađo, dodaj mu, ali pazi, drži ovde, zato što sam ga to je probušila tačno tu. Što imamo osjećaj da Unutra je imaš to- helijum, imaš zadatak da otpevaš nešto Dobro. sa helijumom, da vidimo kako će to zvučati. Drži to A kako treba. Slađin Ajde, evo. zadatak je da ove asocijacije objasni Đuloviću na najbolji mogući način. Šta će s princezom, rocker u duši, prebrzo živi, pije i puši. Još malo, još malo. Možda je ovo običan balon. Nije još da leti. Šta će s princezom? Pomislila sam da je Ajde običan još, balon. ajde još. Hoće još. Njemu se sviđa ovo. Pa vidiš kako si zaigrao. Igraj se, Emire. Ovo prvi put probam. Ima još balona da mu damo da ponese kući. Evo ga još jedan. Evo još jedna, još jedna. Još unazad godine brojim, još si tu. Dobro ti ide. Ja bi ovako mogao... Šta sad? Pjevaj! Dobro ti je. Pjevaj, Zoa, pjevaj! Ne, ovo treba čovjek. Sam ti rekao dajmo da se igra. Mislim, neka ponese kući. Koju bi sad mogao... Šta kažeš, šta kažeš? Boga mi, Koliko bi sad mogla? evo graha. Sad radi na kraju. Sad lepo. Opet iz početka sve. 3, 4, sad. Šta će s princezom, rocker u duši, prebrzo živi, pije i puši tu. Emocija nema dalje. Ali bolje se čuje bez mikrofona. Da, možda ovo Mikrofon nam kvari. Dobar si, dobar si. Ajmo sad na asocijacije. Ovaj balon ću sačuvati Čekaj, da ustanem ili šta za da? Emira da može do kuće da Jel se ustanem? igra. Ja, moram da ustanem. Može jedan. Ne moraš, možeš s mesta. Ne moram. Misliš? Da. Misliš da ne moram? A kako ti lakše, ajde. Pa čoč, kako ću da Čekaj da pokažem mi ne na ostane stan? glas. za Emire, sljedeću. prati situaciju. Ajde. Ovo su ti asocijacije. Da. Ta-na-na-na. Metla? Znaš ono? Šta, džoger? Ja. Bravo. Bravo! Dobar. Kako si pogodio? Veselje? Pije? Dobro. Klub? Pa dobro, to je. Pa mislim... Pa Kafana, Pa klub? to, Šta? to. To je Dobro, to. ajde. Jo.
Dobro. Šta dobro? Odvrće, da pobježim sljedeće, pa da mogu da Ne, kažem. ne, pa to, je mislim. Čime? Šaraf cige. Bravo. Bravo. O, Red. Jel? Čekaj. Ti nisi realna. Ajde, još jednom molim. Pa pokaži ovako, Slađo. Bubnjar. Šaran, jel? zašto sam se iskrivila, imam problem s kičmom. Ja ga ne znam tako, to iskrivljeno sa kičmom. Znači vrhunski od Ali nije ga on video dugo, Mislim, pa ne nije znam sam da je video iskrivljen. Da, ne znaš da je iskrivljen. Ja sam, majke mi sam htio da kažem, rekao... Ali pokazala sam već bila. A nisam bio siguran, pošto zbog tog iskrivljenog stava ne mogu da skontam o čemu se Sve radi. će ti biti jasno kad budeš video. Da, Slađo, Pa dobri smo bila bili. si to. Dobro.